Vakcinalni punkt i dalje radi, to je prostor na zatvorenom bazenu, rade od 7 časova ujutru do 17 časova uveče. Trenutno dve ekipe rade na ovim poslovima. Završava se posao revakcinacije, odnosno davanja druge doze vakcine, ima i prvih doza, građani se znači ne prijavljaju više preko e-uprave, oni koji žele odlaze na punkt, dobijaju vakcinu, nema gužve, manji je i obuhvat. Ja donekle jesam zadovoljna procentom, na nivou grada procenat vakcinisanih, kompletno vakcinisanih iznosi 48,8%, to je skoro 50%. I mlađi ljudi dolaze sada na vakcinaciju.